Ko je? Kaj, Jura? Pečem roštilj, jebote, Bog! Ne čujem te! Di? Vozi! Onda dobro, vozi gore. Kaj je? Donijet ti 2 ćevapa i šnitu kruha, more? Je, kaj? I ti bi štel prijatelja imati, a kaj? Odi s mene. Jo, jedan sam, ne? Ovak, viš. Kaj je bit kod zemljišta? Idem dale data. Gdje je onaj čubak da on dojde malo? Da njega vidim. Da ga pitam. Kaj je mahuna? Hoš mahune z roštilja? A? Ti voliš da mate? Mate Bog. Lepo ide, ne? A pazi. Isto domaća. Jesi ga probao gledati u to? Hoš mahune z roštilja. Tako i ne budu non stop zajebavali, zagnajali i pili. Lepo se peče. Dobar je zvuk. Tako. Idemo dalje. Idemo dalje. Ej. Ovo je ko da ideš kroz puta, ej. Ne bute jeli, ej. Ej, to je to. To je to. Ovo je fantastično radit. Baš je lepo to delati. Znači, to je lepo delo. Čekaj da si malo predjelko dignem i da si poštelam jajca, ne. Kaj je? Kaj pušiš tam? Poslao te bom gore. Treba delat. To je to, to je to. Ajoj. Aj, kaj se cvrčiš? Kaj sam te na mast hitu? Kaj sam te na mast hitu? Ajoj, gle ovi, je. Znači, ovo ne mre biti bole. Kad nama dođe Kruna u goste s nekakvim ramstekom, Kad Kruna dođe s ramstekom od kilu i pol, 2. Kruno! Dragi moj sused, kako ja tebe prije nisam znao. Stari moj. Akrobat. On čunjev, ja hićem boce, kaj još hoćeš da hićem? Ha? Ti plesi samo ovdje malo, ha? Ha? Ovo svaki mora majstor probat. Zove. Bilo to super. Evo mi po pola, a? Može? Stari moj. Pusti to. Odi jest. Slasno.